Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću pripremiti jedne zaista ukusne i brze mekike koje se razlikuju nego što smo navikli. Pa zato ostanite sa mnom na kanalu da vidite kako ću ih ja pripremiti. Možda će vam se dopasti pa ćete vi pripremiti vašoj deci za doručak ili za večer. Ja ovdje imam kilogram brašna, sipaću otprilike pola kilograma brašna, koliko mi je dovoljno. U samom brašnu napravit ću udubljenje, stavit ću jedno jaje, jedno 200 do 220-30 grama malo ovako gušćeg jogurta. Razbijte ovo malo kašikom i možete malo dodati vode, vode sobne temperature. Nakon što sam to razbila, dodat ću jednu kašičicu šećera. Ovo je paketić kvasa od 50 grama. Ja ću dodati pola paketića, ako hoćete malo brže možete ovako 30 grama dodati. Dodajte još malo vode i razbijte kvasac. Nakon što sam razbila kvasac, dodat ću so. I onda ću lagano prvo kašikom i onda postepeno dodajte vodu u brašno i mešite prvo ovako, mutite kašikom, a onda ćemo sve to sjediniti lepo rukom. Ovako vidite, zamesila sam jedno testo koje je onako mekše i uzet ću malo ulje i izradit ću ga sa dodatkom ulja. Da ono bude elastičnije i da se lakše radi sa njim. Možete slobodno staviti i malo na podlogu stola. Evo, ovako izrađeno testo ja ću podeliti na pola. Stavite malo ulje ili brašno, kako god, ali ulje je bolje. Razbucite malo testo, koliko god možete rukom. I jedno i drugo. Nakon što ste ovo uradili, a vidjet ćete i zašto ste uradili, na jednom delu dodat ću peršun. Jednostavno sklopite. Ponovo sklopite. Onda malo izmesite da peršuna ima svuda. A tek onda možete dodati malo brašna
I jednostavno samo uvaljajte testo. Bez nekog mešanja. Uzmite ovu istu posudu. Stavite u njoj ulje. Pouljajte ovako ceo deo. Onda uzmite ovako malo, uvaljajte testo i stavite na jednu stranu, a na drugoj polovini, testa dodat ćete sir. Ponovit ćete isto kao i sa dodatkom peršuna. Sklopite, pa ponovo sklopite. Malo pritisnite rukom. Ovako, kod sira ćete morati da dodate malo više brašna, jer normalno sir kao sir pusti vodu, pa malo smekša testo. Ali nije strašno. I možete u nekoj drugoj posudi, a možete i u ovoj posudi. Ako treba, dodajte još malo ulja. I onda uvaljajte jednostavno. Neće vam se testo izmešati, a i ako se bude izmešalo, nije strašno. Znači, stavit ću jedno do drugog i pustit ću da testo nadođe ili naraste. Pokrite ga nekom folijom pa krpom i pustite jedno pola sata da testo nadođe, da bismo mogli da pravimo mekike od njega. E, kao što vidite, testo je nadošlo. Iako je različito, nije se sjedinilo normalno i jednostavno samo ću izručiti. Testo podelite. Na jednoj strani stavit ću ono što smo pravili i pripremali od sa sirom, a na ovoj drugoj strani sa peršom. Možete oklagijom, a možete i rukom. Lagano istanjite. Ja sam pripremila dva testa identične skoro širine i onda ćete uzeti neki nož ili ovako neku špatulu i rezat ćemo komadiće ovako pravougaone testa. Kako sam izrezala na jednoj strani, tako ću izrezati i na drugoj strani ovo sa sirom. Što ćemo sad uraditi, malo smo samo slobodan sto. Znači, uzet ćete ovako komadić. Uzet ćete jedan štapić i pritisnuti na sredinu onoliko koliko možete. Spojite ivice. I uzet ćete neku krpu, neki nešto na čemu ćete ređati, s tim što ćemo tu staviti malo brašna da se normalno ne bi slepilo. Znači, ovako pripremljeno ide na krpu. Kao što vidite, ja sam ih pripremila i ostajale su tamo toliko dok se ulje u jednom tiganju
sipajte malo više ulja. Ja sam tu pripremila jednu žicu i jednu činiju od ozdo da kad ih izvadim iz pržene da mogu malo da se procede. Ulje se već sagrelo i ja mogu lagano da ih spustam. Ja ću po dve da spustam. Okretat ću ih ovako povremeno, da se one lepo isprže, kao i svake druge mekike. Kao što vidite, moje neobične mekike su gotove, na stolu su, ispržene. Možete ih praviti manje, veće, kako god vam odgovara. Kao što rekoh, izmešane su sastojci, s jedne strane je sira, s druge strane je ovako sa peršunom, možete dodati i neki luk ili nešto, a jedino još šta možete uraditi je da od ovog napravite fantastične sendviče. Da stavite malo sira, malo paradajza i umjesto mekika dobijete jedan fantastičan sendvič. Iako on u sebi ima sira, znači možemo dodati ovako, možete dodati nešto drugo, malo paradajza i dobit ćete fantastičan sendvič. Deca mu neće odoleti, verujte. A pogledajte kako on zapravo izgleda. Pogledajte kako je to mekano. Pogledajte, šupljikasto, mekano, sočno, a najbitnije je što ovako jedno testo ne upija, evo pogledajte, gde je sir, vidite kako je to šupljikasto i lepo testo, a sa druge strane je peršun ili kao što rekoh možete dodati unutra luk neki, mlad, kad ima mlad luk možete dodati mlad luk. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj moj recept za ove malo neobične mekike, da ćete ih isprobati, pa javite ako vam se budu dopale, da li vam se sviđa, da li se sviđa vašoj porodici. Nemojte zaboraviti, ako se već niste prijavili na moj kanal, da se prijavite. Podelite recept ako vam se dopada sa svojim prijateljima na društvenoj mreži. Tako će nas biti više, tako će ljudi znati više, više recepata, a i možda se nekom i dopadnu. Dragi moji prijatelji, to je bilo za danas sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Dotle, pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!